Dobar dan svima. Hvala na ovim uvodnim rečima novoizabranom direktoru osnovne škole Vuk Karadžić. Možda smo mi trebali ovo i ranije da otvorimo i sigurno smo trebali, ali vremenski uslovi nisu dozvoljavali, pa smo evo sada rešili da sa prvim lepim danom nove godine na neki svečani način čestitamo i jedan veliki jubilej ove škole. Dakle, ove godine će biti 200 godine od početka organizovanog rada osnovne škole Vuk Karadžić. I ako sada pogledamo ovu osnovnu školu, ona ne liči na sebe od pre nekoliko godina. S obzirom da smo uredili konačno i dvorište, izradili jedan veliki objekat u samom dvorištu koji će biti za potrebe ne samo skloništa kako jeste projektovani, nego za potrebe sportske streljane, a vi se i svi se mi sećamo da je evo ovde u uglu bila jedan takozvani objekat koji se koristio za te namene i gde su mnogi Piroćanci naučili da pucuju, a Boga mi stigli i do svetskih visina. Često smo obilazili školu pa smo znali kako izgledaju i toaleti, u kakvim uslovima rade deca u učionicama, kako izgledala fasada, kako izgledao krov. Sada sve to izgleda zaista novo i niko ne bi rekao da je ova škola stara 100 godina, odnosno tačnije 200, izvinite. Ono što nas čeka jeste ono ruglo tamo preko puta od stare škole i to čuvamo kao neki objekat od velike važnosti, ima oni svoje istorijsku važnost, tu smo se nadali da će biti biblioteka, da će biti fakultet, ali ja sam siguran da će taj objekat koji sada gleda prema ulici sigurno u jednom trenutku doći na red da se reši, ali pre svega trebamo odrediti pravilnu namenu. Ako znamo kakva je namena, znaćemo i kako ćemo rešavati taj objekat, kao što i sve u životu. Ne treba da krenemo u projektovanje ili sređivanje, da pre toga ne znamo namenu. Ali u svakom slučaju meni je drago da vidimo ovoliko dece u dvorištu. Ja se sećam kad sam bio klinac da sam igrao ovde košarku, umeđu vremenu je zaista dvorište bilo u vrlo lošem stanju, imali smo zahteve i nastavnika i roditelja i direktora i same dece. Na kraju mislim da je ovo ispalo zaista dobro. Kada još trava iznikne i zelene površine dobiju na svom značaju, mislim da će dvorište Vuka Karadžića biti jedno od boljih dvorišta matičnih škola u Pirotu. Inače, naša namera je da sve matične škole rešimo i da tu bude zaista ugodno mesto, ne samo za učenje, već i da se deca ugodno i bezbedno osjećaju. I mislim da smo polako sve škole matične sada kada je krenula zamena stolarije, sređivanje fasade, sređivanje izvora toplote, da su već ono u pristojnom, mnogo, mnogo boljem stanju nego što su bilo. Hvala još jednom i želim vam da uživate u ovim igralištima.